Ja sam pre nekog dana šetao tamo kejom prema alternativnom putu i u već nekoliko navrata sam vidio da je Bistrica, onaj kanal, uređen i da izgleda lepo. Pitao sam, raspitivao sam se malo i rekli su da ste vi izvor za sve te informacije, mada smo vi i ja o ovim uređenju ovih potoka, rečica, već nekoliko puta razgovarali. Evo nas na mostu. Rekli ste da je ono strateška stvar, ulivanje Rogoza i Rasničke reke, tu u stvari počinje Bistrica. Jeste, tu počinje Bistrica, a završava se u Nišavi. Da. Donji deo, donji od uliva, uzvodno, oko 450 metara smo uradili prošle godine i što je jako važno, pošto je sliv reke Bistrice sa svim rekama koje se ulivaju i potoci koji se ulivaju u te reke, od strateškog značaja za ceo grad. Dakle, Pirotsko polje tu ulazi, da tako kažem. To je Pirotsko polje. Pirotsko polje, najveći sliv u našoj kotlini je ovde. Dakle, kakva Bistrica bude uređena, takav će nam biti i sliv. Da. Ona će povlačiti vodu. Ona će bolje povlačiti vodu, jer evo, 450 metara smo završili od uliva u Nišavu uzvodno, što nam je jako bitno, govorimo o prošloj godini. A sada ćemo nastaviti sa onim delom ove iste reke, u dužini od oko 300 metara, od ušća Rogoza i Rasničke reke. Evo da pogledamo, to je ono tamo. Da, to se vidi. Da? I naniže jedno 300 metara, to je negde do tvrđeve ili negde iza tvrđeve. Da? I nešto, nekih 10 do 20 metara Kosturske reke koja se uliva u Bistricu. Znači, ona je otprilike 150 do 200 metara odavde, gde se uliva Kosturska reka. A Kosturska od tuda ide? Kosturska ide odatle, da. A mi smo Kostursku radili jedno 130 metara ispod autoputa. Taj deo nam je bio jako bitan. I to smo uradili, tu smo imali problema sa Kosturskom rekom, tako da nam je bitno da i ona bude čista, kako bi voda išla brže u Bistricu, a manje se zadržavala u nasilju koje je od Galije pa nadalje uzvodno. E, samo da vas pitam, da nam pravimo razliku. Mi smo tamo kod Galije snimali, to je Kosturska reka. To je Kosturska reka. A ovde Rasnička reka. I Rogoz je pravo. Što ide pored Bare Čeflika. A Rogoz je ovde, Rogoz, jedan deo kanala već rađen. I nekih stotinjak metara niže, evo, ispod onog mosta, ispod mosta, tamo je uliv Kosturske reke, to je ona reka koja... Ona ide pod Nosarlaka. Da, ona je išla ispod autoputa, odnosno još uvijek ide ispod autoputa i uliva se u Bistricu. Da. Tu nekih, recimo, 20 metara uzvodno Kosturska reka će biti očišćena. Na kraju kraju i to je ulaz u grad. Znači, bitno je da i to izgleda lepše nego što je sada. I znači, nama je bitno da eto uradimo i ove godine nekih oko 300 metara, što bi negde bilo oko 750 metara i falit će nam još oko 250 metara, ali to je tu oko stočara i nepristupačno je od ovih objekata. Kad to budemo možda srušili narednih godina, onda ćemo moći lepo da uredimo. A i tamo je bilo nepristupačno kod Kosturske reke, gledali smo vi i ja prošlo. Kosturska reka, tu ne možemo ništa da rušimo. Dolazili smo na ideju, dakle, kad su građani radili kuće, oni su ih napravili uz samu reku, samu pot. I, znači, pristupačnost je nikakva. Jedino ispalaće sobe njihove. Šalim se, naravno. To je taj deo, kako se zove deo, kalena vodi, da ga nazovemo. Da. To je deo nasilja. Dobro, i mi imamo kalena vodi. I kalena vodi, jeste. Razmišljali smo da čak i mašina siđe u potok, ali tu je velika neizvestnost kako je izvući posle. Tako da su nam i ovi građevinci rekli da bolje sa tim i ne pokušavamo, nego ako mogu građani sami da se organizuju i da koliko god mogu ručno da to urede.